Kako si počeo da radiš za državnu bezbednost? U vreme tamo negde 80. koje godine, dok je bila... Jugoslavija. Da. Pa ja nisam zvanično ništa radio, ali sam uvek bio tu. Zato što je Jovica Stanišić naš, on je bio iz Bačke Palanke, gdeđe je Mihajl Kertes, čuveni direktor Crvene, čovjek koji je veći patriota od pola Srba. Znaš, ja sam bio njihovo dete i oni su mene čuvali i tako nisu mi davali tako neke naše teške zadatke da rešavam, nego ono... Kakve si zadatke imao? Prenosio sam pare kada je trebalo za neke preduzeća koje su bili u krizi. Jer sam nosio pare preko za... Kada se trebalo da se plati nafta u Bugarskoj, ja sam nosio pare da se plati nafta u Bugarskoj, da se nosi nafta. Pošto je Borovica radio isto za DB, on je vukao sa cisternama, pošto smo bili pod sankcijama, onda smo maskirali kamione, stavili se radio, ali unutra su bili cisterne od 50 litara, pa smo nosili naftu u Ukrajinu. Jer narod nije imao, morali smo snabdevati naš narod tamo. Nemo što se narod nasedili. A Jovica je isto bio veliki patriota, on je od nafti i cigara održavao se osim mira. Nije dao niko da radi, znaš, pa zato je nastala frka. Zato je mali Marko Milošević i Vlado su radili nafta i on stalno se žali, pošto je Kertes nije dao da se to radi, znaš. On se žalio, znaš. Tati. Mami. Mami se žalio Marko. I šta je bilo? Pa ne, da ne da, da braca ne da, da oni Vlado da rade, znaš, da zaustavljaju im robu. Vlado trefi. Vlado trefi, da, kad su držali friš robove, da.